Dobro dan i dobrodošli na ovu epizodu Lola, gde nastavljamo naš solo avanture. Moramo, znači vidjet ćete, klajmbovanje u sljedeće dve nedelje opasno. Znači dosta sam slekovo, dosta nisam igrao solo queue, full fokus. Ne smijem da umiram, moram da prestanem da umiram na lane-u. Znači umiram svaki put na 3-cam bot, znači ne znam šta mi je. Baš sam IQ nula u posljednje vreme. I želim da... moram da klajmbujem. Moram. USSR. Danas mislim da ćemo čašuti nekog barda. Želim da, malo vam pokažem abjuzovanje Frozen Heart i ovog velikog Magic Resist Armor... Magic Resist itema. Ne znam baš kako, ne znam kako se zove iskreno. Novi item. Izašao tek ove sezone. I imam HVAD carry-a, to je super. Damn. Znači moram miš da ima, kupim novi Lebamir. Moram ovako da ga... Ne znam ni šta radim, ali imam da ga ono... Scroll malo da... Ne znam da se očisti ili ne znam šta se desi. Ali ovako ga pomerate napred nazad... Radi mi sat vremena. Što ga duže radite, to ono vam mi duže radi. Ne znam koji to neki bug. Al da. Užas. Užas koliko se napinjam sa tim još. Sada imaju Varusa, ja imam Hawaii, braz. To nije... Moram da... Znaš kako... Jeva čekam da se ošišam. Ima da ob... Nije da ću obrijem glavu, ali ću skratiti kosu sigurno... 70%. Naporna mi je kosa, stvarno više... Koliko je dobro bilo kad sam se... Okupam se i samo izađem iz kupatila, braz. Stvarno nema bolje od toga. Paj. U mojoj ligi italijanskoj ima baš... Što bi li banovao Barda ako igra Pajka? Mislim, Pajk je najbolji counter pick za... Barda. Tako da stvarno ne znam zašto bi to radio. Ali ne veze. Šta sam teo da kažem? Autotona sam zaboravio. Space Autos. Da, u mojoj ligi ima, brate... I igramo i fazan dva lika van trik Pajk, ono imaju sad u sezoni 14, samo na sezoni 14 150 gema na Pajk, ja kao WTF, stvarno igrate ono... Stvarno toliko no life-ujete Pajka. I mi poštujem. Zaya. What was I supposed to do? Zaya.
Mislim, ovo je posljedno, ja ne znam stvarno, Hvej je neka, ako neko zna da igra Hvej, to je toliko odvratan heroj, znači toliko me jaše heroj. Da je neverovatno, brate, ja ne bi ovo imao, kad se sad zakucam u nekoga. Toliko je heroj, ne znam, kad neko samo zna heroja. Thankfully, I can improvise. Jezivo je. Minions have spawned. Vidio sam Pyke da se igra sad sa E maxom, znači hukujete lika i E dijela više damage od Q-a. I zapravo sa E-om ubijate ljude. Boleština, znači stvarno, želim to zapravo da probam. To sam pogledao i šokirao sam se kad sam vidio. Bio sam fazon kao stvarno? Okay. Znači želim da healujem svog drugara. Ovaj lane je donekle težak, želite da preživite, mislim da preživite. Kako pobeđujete ovaj lane je tako što outsustainujete ih. Imaju, oni imaju AD carry-a, ja nemam, tako da ne želim da tradujem previše sa njima. Ili da ih holinam, pošto imaju i little tempo. Nothing fun without risk. First blood. Ovo je poprilično dobro za nas, zašto ja se healujem, on se ne healuje. Pazi, ali gdje si ovo? Nije. Zašto moj drugar nije flashovao? Da, poprilično tako to ide. Do, ej! Alo, brat moj! Kakva životinja, lik je samo pustio, mislim, ovdje smo nek ubijemo, mislim, onda ostalih. Ne, ves, ovo je worth. Ako ga ubije. Ne ubija ga? Ima flash. Ne znam kako je umro ovdje, brat. Ovo sad nije ward, zašto je izgubio dva veva minjona? Stvarno, morat ću da pogledam kako je Hvej ovdje umrla. Ili umro, nemam blagi šta je. Stop.
Teo sam, miđer, lik, lik je stvarno mene gađao, a ne da stopira ovo Galija. Ja ne mogu da verujem. Mislim da je Belot izgubila toliko mnogo vremena. Magic is like fire. For us it is water. Dobro, nemoj da te nahilom. Varus, šta Lilia Pink? Enemy rampage. I will walk in. I will dance. They will party. Doći će nam iza leđa. Mislim da Lilia invaduje. Mislim, može da invaduje. Ne želimo, poke, samo poke. To je što želimo da uradimo. Mi smo naše odradili. Mislim da možemo situaciji odigramo. To ne smije da se desi. Ovo je okej. Gube dosta. Nemoj ovdje da bekuš, a toliko... Mislim, stopovaća je pajk. Ili neće? Imam dosta golda, želim ovdje da bekujem. Da li mogu da čizvam Varusa? To je bolje pitanje, nemamo ult. Da sam svipao mnogo ranije ovdje. Neću očekivati ovo. Ali ne, mislim da nemamo dovoljno damage da gubimo. To je problem. To je dovoljno, brate, moram da pingujem ovog pajka više, zašto ljudi su i kunula. Čak da mutiram pingove, vidim već da će ljudi da me iznerviraju. Znači, osjećam, osjećam da će ljudi pingovati ovog pajka što roamuje na najgore tajmere moguće. Kad dobijem šesti bit će... Ovoj pajk bi trebao da... Ne pajk nego... Ovoj Varus bi trebao da padne. They will see my dance. Then they will know magic's joy. And its fury. Oh my gosh.
has been slain. Enemy double kill. Ma dai, Tebra, šta je ovo? Stvarno moram da igram neke preagresivne heroje samo da udaram ljude u glavu. If you aren't a little frightened, enemy killing spree. A svaki game je ovoliko neproduktivan. Bukvalno svaki game mi se završava 15 minuta za jednu ili na drugu stranu. Baš je čudno. Nego nije korisno odigrati ovakav game, na primjer. Moram barem pokušati zabiti. Možemo lagano da otvorimo gim. Ne možemo da ih pobedimo više. Ne znam, naši... Mid jungle top su interesantni. Top, ja stvarno ne znam što se dešava. Top je umro 5 puta za redom i onda ga je sad samo odjednom ubio random Lijana 1. Svaka čast. Sve top lanere u zatvor staviti. Znači sve top lanere lagano u zatvor bi stavio. To je meni toliko odvrano, ti dođeš, brate, izgubiš 4 puta za vreme i 5 puta nekako možeš da pobediš. Ne znam koga više sramota treba da bude. Znaš kao, realno koga je više sramota? Top lanera koji umri ili top lanera koji pobedi? I feel like my allies aren't recognizing how amazing my cloak is. Šta radiš? Pa nije ni čudo da umiraš, brate. Omaši svaki spell. Šta? Dobre. Dobre. I dance so fine I kill. I'm getting impatient. An enemy has been slain. Dobro. Varus je apsolutno... A brate, kako? Znači, ali vi vidite ovo? Kako je ovo moguće? Pajki na svaku rotaciju ubio nekoga. Lik se pomeri, ubije nekoga. Pomeri, ubije nekoga. Pomeri, ubije nekoga. Ja moram se znojim da ubijem nekoga. Znaš, ono kao, legitimno moram da se potrudim da ubijem nekoga. Ne, bukvalno si ga vidio na vodu, ako... Sad nismo uzeli kulu, šta? Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. I don't want a war. Mislim da je ovo lagani back. Ne znam, top naš pobeđuje. Znači stvarno ne znam. Umre tri puta za redom. To je njegov power spike zapravo bio. Tri puta je morao da umre da otključa svoj mozak na ceo potencijal. Humans think that to believe in something you have to be serious about it. That's their problem. Nisam ja na tom nivou da znam šta se šavad. Gotta get myself hyped, okay. Ima ih više ovde, tako da ne želimo. Ok,
Mislim da je ovo sasvim okej. Ima ih više, još uvek, znači ispokovani smo, nema ulti, ne želimo da... Znači morate samo da brojite u solo queue, stvarno to je toliko jednostavno, ali toliko komplikovano isto vreme, zato što imate toliko loših navika u solo queue, da apsolutno zaboravite šta je dobro, šta je loše. Naša Belvet Yuri kill. I got freedom. I got a lead. Ostaću ovdje da flankam nekoga. Al mislim da ćemo backovati. Šta radiš? Šta se vraćaš, brat? Okay, right. Uzmemo dva ova. Pomoći nam malo sa Qiyana damage-om, Rene i Varus damage-om. Ne mogu da se buildam za Lilio, malo je teško. Uvijek želite deep vision, znači deep vision je, u solo queue možete da varate, znači generalno, ako igrate ozbiljan game, vi ovo nikad ne možete da uradite, ovako da idem. Ovo je bezobrazno što radim. I ne bi smeo to da radim, zašto ono, ako najdem na jednog lika, ggvp. Ali solo queue je, tako da, sve se može kad se hoće. They fence us away and cover it in refuse. Jem ubijam. Dva health. I am definitely more competent in dangerous situations. Your turret has been destroyed. Problem što nemam šta da mi pomogne sa damage-om od Lilia. Jedino ću morati da CC-ćem i da one-shotujemo pomoću Irelia. I've been kicked around since I was born. It's all right. Ona je jedina koja, vidite, može zapravo nešto uraditi. Nije bitno, jer Irelia je dobila 1k. Ovo je i više nego dovoljno. Mislim da ne možemo stigamo od Drake da uradimo. Ovo je dosta, ne, moraš da ostaneš, please, brother. Ali znao sam, brate, bukvalno bi surrenderovao sad game. Morao sam da otkažem, morao sam da povegram, morao sam da pustim Oliku što... Kako sam glup, brat. Mislim, oni su još gluplji idu za još killova, brat. Bara smo ubili Renektona, razumim, bara smo gubili... Dobili smo tih 100 golda što košta.
fiends made the promises of more than I can. Look to the past. They kept none. Lilija je bila bot. Oni stvarno nemaju nijedan vision ovdje sada. Ladies and gentlemen, I am here to entertain myself, but you too! It's a revolution. And it's... An ally has been slain. Ne mogu. Your team has destroyed a turret. Enemy double kill. Baš su lopira. Ne, ovo su vam baš onako gamer gdje vi morate da igrate da vi nosite. Ovi ljudi nemaju mozak, ono, baš... Mozak im je baš negativan, ne razumijem ono stvarno. Stvarno ne mislim da su ovo ljudska vičara s kojim igram. I'll just put that there. That's a good place. I hope. Yeah. Znači ne vjerujem da oni su roboti, vrate, ne. O bože, ja šta je... Na šta ja naiđem, bro? Trajcin, ja imam dosta armora, imam 150 armora, liko što mi je skinulo pola healtha, sa ono naj, on je naj, najblaži kombo. A šta je ova oveće rage splituje, brate, bežite, nemojte, molim vas. A sad ću umrti pred Rejka i mi nećemo moći ništa radimo. Ja ne mogu da pogledam. Opa, ako mi tako da, onda mogu da pogledam. Kako me to pogodilo? Bukvalno sam bio out. Mo, treba je sačeka, samo imamo ga. Ja, može ova Irelia? Irelia, Irelia. Can you just please go with us? You got top inhib. You will not finish on rage split. Znači, brate, prestani da budeš cringer, brate. Šta je ovo, brate? Šta je? S kim i kojim ja NPC-evima igram? 8-10, razumeš?
Samo rage splituje, brate, idi, sad ću s tobom da idem, brate, neću moći da rage splituješ. Znači, sa mnom ćeš ići, ne zanima me što si otišao ovaj Hullbreaker, brate, ne zanima me. Ne možemo pobediti drugačije, nećeš pobediti na rage split, brate. Magic isn't supposed to be safe. Znači, nećeš, brate, pobediti, evo ja ću ići s tobom, brate. Čisto, brate, čisto da ti unakazim taj Hullbreaker, brate. Tera, ona nam je negdje ovdje. Idemo base race, brate, ajde, ja idem tu, brate. Ako hoćete da umrete, tu slobodno. Ne mogu, znaš, ne možete sa njima onako kao malo da budete... Malo da budete ovako, malo budete onako, ne može, brate. Ako vas uhvate, na to izgubit ću game, brate. Šta da radim, brate? I don't do safe. Na kako ma to? Ako nećete pobedite, brate, ako nećete, if you guys want to get caught, brate. Your turret has been destroyed. Znači ja stvarno ne vjerujem kakav game, brate. Ne, a vi morate, znaš, ja totalno moram da, ja sam igrao onako, oči, tu sam da im pomognem ako treba. Ne može to tako. Ne pobeđujete bez Irelije, još uvek, znači ništa se nije promijenilo, izgubili ste 15 puta za redom, 3-3. Znači nije se magično promijenilo, brate. Da vi sad odjednom pobeđujete. Znaš, ali ja ne vjerujem takvi ljudi, znači izgube 5 puta ista situacija, 3-3, 5 puta izgube i kao... Šesti put ćemo pobediti, znaš. Realno šesti put, šesta sreća. Kao, ajde, možete malo se probolite. Brate, ne mogu da se pomerim, legit. Znači, ne mogu se pomerim, lik me si... Ne znam kome si si ovo, brate, ali svaka mu čast. Šta radi, moj brat? Ne mogu pingo više. Ne, ale, ovako kad mi ugase pingove na 4 godine, brate, 4 godine mi gase pingove. Stvarno jezio, pogledajte, magično pobeđujemo nekako, jeste videli ovako 5 na 5 se tučemo, iako Galio ne znam šta je uradio s onim engage-om, znači bio najužasniji engage, i mi... Nekako pobeđujemo, ne znam šta se dešava, znači kao da... Aha, malo ispuša mi da je lagano, ajmo next, brat. Mora malo midway da se ispuša, bro. Naporan prvi game, stvarno naporan prvi game.
Ipak je taj mid bio bitan. Ajde počnite, molim vas, ovaj Warda, ne znaju tačno svaku sekundu, brate. Gde ste, bilo bi super. Imamo još jednu šancu na ovom Drake'u, brate. Izgubili smo. Zašto ne možemo se kontestovati ovog Drake'a bez nje? A oni i te kako mogu, ajmo se izgubili smo ga ovdje. Ne da mi, ali ne daj mi ovako da skočim. Sve najgore im želim u životu, brate, ovako mi drže, samo ovako tačno da ne želim da flashu, zašto da se pomeri milimetar ka meni, pobedit ću. Odvratan gim, iskreno, baš odvratan gim. Igra mi se apsolutno bilo šta osim nekog engage heroa, stvarno moram da igram Sena, Ash, Sena, op, zašto mi ovo, WTF? Koji bug, pokazuj mi se ekran, bro. Nije bitno. Samo lagani report, brate, na sve ove ljude. Brate, pusti me. Znači, stvarno ne želim da mi... da mi pokazujete kao da me nešto brane. Buraz, nek... brane tako što banuju ove ljude koji imaju 14 smrti po game-ova. Znači, možda ovog lika sa 11 KP, znači 11 kilova je učestvovao 33 kao jungler, možda treba permobanovati, a možda, znaš, ima 13 smrti, možda ga, znaš, malo se treba permobanovati. Galio nikad gori, brad. Ne znam šta, ko je build, išao lik Mickey Mouse igrao. Mickey Mouse build. Jezivo. Jezivo, ali dobro. Moram scenu još diram, nešto tako, samo ono, hard bully lane, brad. Ništa, dobro. Hvala. Katarinu doživotan ban. Doživotan ban na Katarinu.
Brate, u Milija sam stalno igrao... Stalno sam igrao Pajka ili Blitzcrank, ali Blitz mi se ne sviđa, brate, ovaj team complete. Daj mi samo Bard. Samo mi daj bardića, bro. Ovo je game, mislim da je Frozen Heart u AP item. Mislim, poenta ovog builda je da bukvalno samo preživite do 11. levela. I outscalujete apsolutno svakoga. Znači, early game vam nije najjača strana. Ako možete early game da odete ahead, to je bomba. Znači ovo ja imam Rengara top, znači Rengar top ili 50-0 ili 0-50. A iskreno, imaju poprilično, ne znam, ako lik se nafida može da ubije njihov bot veoma lagano, ali da li je, da li će to da se desi, pitanje je sad. Ajmo, šta se čeka? 100% smo. 100% smo, šta se čeka? Uvijek se, sjećam se zašto sam, imao sam loš komp. I tako mi je zabadalo na 100% i onda uđem ono u 30. sekundi, na primjer, tako nešto. I toliko sam paranoičan zbog toga bio, izgleda i Silas Master 426. Ako izgubim od ovog lika, stvarno ne znam šta ću da radim. Stvarno ne znam šta ću da radim. Welcome to Summoner's Rift. Thirty seconds until minions spawn. Oh, to me pogodilo, ne. Dobio jedan stack. Iskreno, treba bi da pročitam, ne znam šta... Ne znam šta, brate... Taj, iskreno, nisam čitao, nisam gledao ni Champion Spotlight, ni... Baš sam prestao, brate, nije da sam lenj, ali nekako već znam igricu na pamet, brate. Pročitam onako blago šta se promijenilo, nekih glavnih heroji, ono, da buffuju Urgota ne zanima me, razumeš, neću ni čitati. Ča, ono, prelistat ću malo, brate, ali... Nove heroje skoro nikad ne gledam. Jako. Ne znam da što treba bi. Oh.
Okej, double we bacio. Imaju ward ovdje isto. Okej. Okay. Au, brate, on baca kod zbinjave i pogađa mene. Ovo mi nešto miriše na Jarvana, ne znam kako. Ovo Emilio se pomerao, brate. Bezobrazno, up. Tako da mi sumnjivo bilo. Miss Fortune, mislim da ne znam šta radi. Ovdje želim da ih usporim malo. Da li stvarno ostaju? Mislim, ovo bi trebalo da je poprilično loše za njih. Ako vi dođe, ali vi je na top side, naravno. Barem pobeđuju. Sigurno nećemo frizovati, sad ne sviđa mi se. Mislim, nije friz, da 3 minjona ostalo... Sviđa mi se. Ali da ispušamo barem da dobijemo neki, nešto, znaš. Pošto sad ovo isto bounce back u nas, tako da kad je jungler ovde, kad ispušate tako, vi ste sigurni i oni su izgubili nešto. Naravno, oni mogu isto zbog ovog wave-a da igraju. Znači u sljedećih 30 sekundi oni imaju taj play timer da mogu da odigraju kako god žele. Ali, bolja je jednostavna situacija za vas. Znači, moja V samo treba da me isprati, brate. Bukvalno je, pingovao sam je 14 puta. To je me samo, ne znam šta radi moj heroj. Shut down. An enemy has been slain.
Uzvinjam što sam udario mikrofon. Vort je, na kraju dana je vort. Mislim da je okej da igramo tako, zato što smo mi pobeđivali polako, a čim komitujemo, krenemo da gubimo. Zato što ne morate, znači već pobeđujete... Pobeđujete u ovoj sporoj igri, znači ono malo vas poukujem, malo vas poukujem, malo vas poukujem, malo vas poukujem. Top, brate, znači to radite dok ne, a ne kao... Ok, sad ćemo da idemo u njih, znači samo poraz. Vina, šta ako, ajde, nastavi, ne moraš, nismo u žurbi da pobedimo. Nije bravo. Nije bravo. Čekaj, pađi sad. Aj malčice samo sačekaj. Da stavim ward ovdje. U, zapravo to da sam sweepom, o. Ne znam šta je on radio tu i zašto sam ja pobegao od njega, što mucam bude šta mi je. Ok, vidimo Jarvana. Ostavit ćemo tu jedan potić i moram sprintujem bot, zašto oni možda mogu da overloaduju, pošto imaju ovaj ovdje. Mislim da John radi hrabicu, tako da neće, ili... Ali imam dobar potencijal, imaju dobar potencijal da dive ovdje mog drugara. Ali sad nemaju više, izgubi, vidite, mislim sad... Znaš, veoma, veoma glupo od njega. Your team has destroyed a turret. Pošto su oni ti koji su zapravo bili kasnili. Nadam im neki osjećaj biti bezobrazni. Sviđa mi se Drake-ova što radimo, to mislim veoma dobro. Volim junglera koji stakuje Drake-ove. Znači, nesmjerno pustimo da Milik uzima wardove za džabe. Alergičan sam na to kad mi samo uzmu ward. Za džabak. Zašto je šokolo, bro? On je taj koji treba se plaši, ne mi, bro. On je taj koji se plaši nas, ne obrnuto. Ovo mi se ne sviđa, imaju mnogo više ljudi. Čeka ga Rumble ovdje, ali možda stan.
Loše je zato što su imali tu brojke, vrate, nad nama. Olo. Trebalo bi da je dobro. O moj božak, zastavalo ga. Na tebi je. Na tebi je da pogodiš sve. U, nije imao... E. Ovo je poprilično dobro. U dobrom smo tempu gejma. Uff, unlucky. Mislim da ću uzeti ove bucike. Ovo me razbio, brad. Mislim, on je baš bezobrazan što tako hodao. Omreću, brad. Ne znam kako ga ranije, ne znam zašto ga ranije sam, znači bukvalno je sačekao da se on onako klikne ka meni pa ga onda ultova, zašto samo... Nije ono odma, brate. Čačnulo, stvarno mi nejasno to. Ali ja vez, vredi opet nas za gold. Imaju dosta slova sad kad radim si malo o tome, brate. Imaju njega, njega, njega. Kako sam loš odigrao. Želim ovog ovaj mid kulu i Drake-a. Znači ne želim ništa više. Brate, sad smo već kasni, idi dalje brate, šta? Sad smo već, već smo tradeovali tu kulu, brate, idi dalje. Sad bi samo trčali bot, brate. Uzmi dve kule mid, mislim, mnogo su vam bitnije mid kule nego bot kule. To verovatno znate već. Mislim da neću backovati, jer nemam wardove, ali... Vate ga za noge! Vaćari ga za noge, bre. Izvjerajalo bi trebali Drake reset. Previše tempa smo izgubili. Imamo puno gola. Ubili smo ih jednom, ostavili smo, ubili smo ih još jednom. Znači, ne želite nikad da ostajete sad 30 godina na playu, da što... Sad smo, iako oni imaju shutdown plate-ove. Znači, oni imaju shutdown gol. A mi imamo sad gold u sebi, znači ona ima sigurno 2000 gold, sad će vidjeti, kupit će ceo item 100%, ne bi ja rekao 100%, ali... Da, kupila je ceo. Treba sam se kockam na sebe. Treba sam se kockam na sebe. Ali kao evo, i vi ima ceo item. Jer Velkoz, znaš, ne želite. Ja imam ovo, tu zapravo baš dobar item. Eeeh...
Hoću pink ovdje da stavim. No bueno. Koliko skoče na ovdje, iskreno. Mislim da treba na Smoldera da ide. Ide, bravo. Bravo, lepo odigrao. Ne, nisam flashao to. Shut down. Treba sam mu zida ga. Ovo može bude klimavo. Brate, kako ljudi igraju, kao da ne postoji minimapa, ali stvarno, znači da ne postoji minimapa, ovako bi ljudi isto igrali. Znači isto, isti gameplay bi bio samo da se ovako ugasi minimap, šta, za šta će vam minimap? Brate, imaš wardove, stavio sam wardove, tačno znaš gde su te, bra. Znači vidiš ih, znaš, nije da su... Da su likovi magično nestali ili se pojavili. Kako sam ih bolesno knock-upovao. Ste vidjeli to? Ne knock-upovao, nego kako sam ih bolesno stanovao. Mislim da sam dovoljno brz da mogu da backujem. Malo tempo uništavam, ali mislim da je okej, zašto smo ih ubili sve. Generalno da su ostali tu živi, ostao bi i pokušao bi da ultom zmaja. Da kupim što više vremena za svoje. Ah!
kao što sam upravo sad uradio, bacim. Bukvalno sam samo kupio vreme da odemo dublje na njih, jer... Šta bi ovo? Ej, ovo je elektroloza, ne? Aksant je tako prljav heroj, bukvalno ono... Moj brat na kraju je barijeru bacio, znači bukvalno je primio onako. Mi još uvijek imamo Heraldova. Jel ćemo mi to još? Ajmo back, imamo puno golda, znači ne želite, kažem, ne želite da ostanete tu. Ako kao support imate, mislim kažem ovo generalno, mislim kao AD carry, i kada AD carry preko 1300 golda kada imate, uvek želite da nađete način da odete back. To je mnogo para. Na supportu nije toliko bitno zapravo, zato što vi, ono, vi ste support, znači... Vi ste ti koji kupuju tempo za... Samo trčkaram i kupim kilove. Želim ovo kulu da uzmem. Mislim nisam morao flashom iskreno. Malo mislim da sam se uplašio bez prevelikog razloga. Pogledajte ovaj shield koliko je, vi vidite koliko je to ogroman shield, 500 health-ova. Znači ovo je tu danger zone. Ne znam koliko je mandit, možda treba da odem još više tanki, realno. Ili ovaj tu item se treba kupiti. Verovatno ovaj tu item, daje health, daje armor, daje ability, daje vam bukvalno sve što želim. Mislim da taj item zapravo zvuči najbolje na papiru, vjerojatno jeste najbolje na papiru. Aj u teoriji. Mislim da je treba da ulta Emilia. Thank you.
Drake je bitniji, Nashor je okej. Preživjet ćemo bez Nashora. Sad nema bekovanja. Proteruješ, brat moj. Al Jaro nije dovoljno pametan da te kazni. Su oni na ovom Drake-u? Jesu ba ne. Sam je protiv nas. Lepo sam ih flankovao. Mogu sam da ultujem, treba sam ultujem ovog smećara malog. I ja vam se svi, brate, jaki sam odar kad je naskilo. A nisam još na Bardo, a? Bardo može da prođe. Bardo goz Varda. Ponosan sam na svog Barda. Ajmo jedan pobednički aram, idemo. Dajmo jedan. Uhu. Uspeo sam. Mama, uspeo sam. Stvarno, moramo barem Grandmaster, brate. Barem Grandmaster u sledeće dve nedelje. Iznervirao sam se. Jedan pobednički aram, da se čač. Ne znam, Smolder mi je čudan mnogo. Nije jak na lane-u, mnogo je slab, ali posle, ako naskiluje... Neću, mislim da ćemo igrati Yoneta. Ajmo, nismo možda nikad Yoneta. Da vidim neke buildove za Yoneta. RRS. Adi rolls. Ma da, ma nemam nikad, ja mislim nikad, ne bi, ne, igrao sam ga nekad sigurno. Ali ne znam... Nije to to. A ima dobre skinove i one, kako jak, bro. Kako je jak nekad, bro. Samo ne da dođe niko, dobro je. Zapravo, zato što nekad, tako, Arami, nekad dobijete heroja koja se ne igraju uopšte. I nikad ne dođu, ali onda dobijete nekog heroja koja kao, mogu bi da igram, i onda samo dođu. Come right in.
Što se builda na ovom heroju? Blade Whiteborn Gauntlet. Bot. Imaju šacu. Evo, Katarina nisam mogao da banujem ovaj put, tako da... Demons take many forms. I hunt them. Šta bi? Is this what an Azakana could become? Nekor mojih je flasho. A? Bogom ništa nisam radio. Ali izgledalo je cool. Nastakujem jedan. Zaboravio se na imaju Chain CC. Ja malo zaboravio. Ovo ne mogu vjerom, brat. Mislim da ga imam, brati, ja ga ne obim, ostavim u vaniču bi. Oooo, šta se, a zašto sam fan bojevo, zašto sam fan bojevo, samo idi i gore i ubi ga. Buraz, kad ćemo dobiti ove... Ne dobijam KS. Ajde, zašto mi ne radi buraz? Kliknuo sam 3 puta. Gledao sam odmah posle Q-a vrata, nisam bio CC on sigurno. Nema minjona za mene. Kevin? Ok, triple, on pentu možda dobije ladno. Da, dobit će pent. A mene fokusiraju kao da su iz Koreje, a sa Vayne su odigrali kao da nikad nisu pipnuli igricu u životu. Jel vi razumete to? Moram sporije mnogo da igram, brata. Mnogo je loše...
loša je mapa za Jonas. I thought death would grant me peace. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Be gone. Ne mogu kill dozu, ne mogu ništa da, ne mogu, baš užasan game. Možda i one nije bio heroj. Da mislim i oni imaju zapravo... A da, ovi se džvani, znači da ja imam se džvani išli bi full... Full ono... Ne sam budem prvi, mene fokusuju zašto sam jedini koji ulazi, brad. Opet na istu foru umiram. Svein sve da dobije, brate, kako je ovo, a bukvalno ko da je fiduju namjerno. Gledaj, znači ja ne mogu kill da dobijem. On igra full tank Katarinu. Da, on igra tank Katarinu. Majka je sigurno ponosna na njega. Barem sam dobio jedan kill, brad. Gdje je, brate, taj item što... Warm yourself. An enemy has been slain. Executed. An ally has been slain. Brate, zašto to nije pokazivalo? Ne, ali da su plaćeni glumci samo da daje, samo da vidim da napitaju što više. Ne postoji drugo objašnjenje. Moram samo da čekam, znači nema bukvalno ničeg drugog osim čekanja. Moram nastavkom dva ova. Ne daju mi, znači nema šanse, moram mrks da... Moram bukvalno mrks da kupim. Nema druge opcije. A moj tim, a znate šta je najtužnije? Zašto moj tim ceo ih ubije, zašto mene fokusuju?
Mislim da mi ovaj tenasiti... Ne, on, ja nemam tenasiti, ima lakrati. To objašnjava dosta toga. Preteško je. Hvala Bogu, brate, da sam dobio 1 kilo. Dobili smo 2 kila, ne znam šta je ovo, brad. Ovo će biti neko slavlje u Vraniću, nemoj da brinete. Proslavit ćemo ga, je opasno. Ne mogu, to je njihovi, brad. Tepovo, šta? Šako me ubi. Naravno, iću full MR samo da tankujem ovo ljude. Leba mi, toliko sam besan onda. Možda završi pre toga. Kažem, Vayne, brat, ima 22 kila! Zaboravio sam da je tank, bro. Tank Katarina, bro. Ah. Ajmo ven. Ok, hvala Bogu. Brate, ajmo surrender, dosta mi je, stvarno da mene jašu, brate, da moj tim, moj skill, tim saigrač dobiju svaki kill, brate, nije supporta, ne igram supporta više, znači support... Nije mi jača strana, da. Ne, Vayne je legit dobila 25 kilova, ej, mi nemamo 25 kilova zajedno, svi ostali. I ona play apakal u našoj bazi. Ajde, nema nas mučite, brad. Aj, izgubili smo, brate, nemoj ovo da radimo. Znači, bukvalno nešto na 100 health-a i mi ćemo kao sad da branimo. To je najgore, znači onako, ostave vas u životu samo da vas ubiju još jednom za 30 sekundi kad se vratite sa 3000 golda potrošenih svako. To je najgore mi osjeća u Aramu.
Dakle, samo čeka, okej, okay. Čekam da me egzekutuju. Ajde, ne, nije zaslužila Vayne nikako, Vayne je bukvalno plaćena, platila je protivnik jer, da, još sam ga možda drugi put u životu. To je bilo to, e gle, Bard, abuzujte ga dok možete, zapamtite, health rune, magic resist item, frozen heart, paf. Vidimo se u sljedećem streamu. Ćao.